Dobar dan, ja bih sve pozdravila ovde prisutne i ukratko rekla nešto o tome kako je ceo problem nastao. Mi smo imali razrešenje direktora u oktobru, postavljenog VD-a koji je imao mandat do 11. maja i naravno školski odbor je u tom periodu bio obavezan da objavi konkurs za direktora. Postojale su razne nepravilnosti u toku konkursa, znači kasnije konkurs u startu 3 nedelje, neformalno saznanje da je to zato što nisu mogli da nađu odgovarajućeg kandidata. Kad se glasalo o kandidatima, članovi đačkog parlamenta koji su, predstavnici đačkog parlamenta koji su u obavezi da prisustvuju toj sednici školskog odbora nisu bili pozvani. Školski odbor je glasao 6:3 u korist Andrejane Milić, a kolektiv se pre toga izjasnio 57:0 uz 3 nevažeća listića za koleginicu Danijelu Žukovski. Znači, kolektiv je nedvosmisleno rekao svoje mišljenje. Školski odbor je glasao tako i, nažalost, iako su glasali tajno, postalo je sve javno posle nekoliko dana kada su članovi Saveta roditelja otvoreno rekli da su oni glasali po sopstvenom nahođenju, a ne po mandatu tela koji ih je biralo, znači po mandatu Saveta roditelja, jer se Savet roditelja odmah izjasnio protiv odluke njihovih predstavnika u školskom odboru. Tada je već sve bilo kasno. Posle toga treba da teče period od 30 dana u toku kojih se ministar ne izjašnjava protiv kandidata kog je birao školski odbor i tu se žurilo, pa umesto da istekne odgovarajuće vreme, na Đurđevdan 6. maja školski odbor sa svojom kandidatkinjom upada u školu i instalira je u kancelariju direktora. Prethodno je na školu stiglo jedno rešenje odluka iz ministarstva po kojim ministar nema ništa protiv da kandidat školskog odbora bude izabran za direktora, iako ni to nije neophodno. On treba samo da ostane nem dovoljno dugo koliko se to od njega po zakonu traži, znači 30 dana. Ovo je bilo pre isteka tih 30 dana. Kolektiv se sastao hitno u sredu uveče i tad je dogovoreno da se stupi u potpunu obustavu rada. Mi svi dobro znamo da potpuna obustava rada nije u okvirima zakona o štrajku iz 96. godine. Ali isto tako dobro znamo da jedini način da se naš glas čuje to je da potpuno obustavimo nastavu. Znamo za škole koje su godinama štrajkovale u okvirima zakonskog štrajka, pa nikad ništa nisu postigle. Ono što je nam u ovom trenutku dalo snagu, to je da su uz nas bili svi đaci i svi njihovi roditelji. I u ovom trenutku ono što mogu da kažem to je da problem nije nestao. Problem je ostao jer očigledno način na koji profesori u Požarevačkoj gimnaziji razmišljaju, sarađuju i rade nekome smeta. Mi takođe imamo, sutra čekamo rešenje o privremenim merama. Još uvek se ne znaju osobe koje će biti u privremenom organu upravljanja, niti se zna ko će biti VD direktor u narednih 6 meseci. Ono što je sigurno da je za ovih 10 dana naneta neprocenjiva šteta školi. Mi smo imali posla sa policijom, imali neprijatnosti na poslu kao što je zaključavanje dnevnika u kancelariju direktora, zaključavanje škole u toku radnog vremena. Juče, pošto smo se dogovorili da održimo profesori sa roditeljima, Savet roditelja u proširenom sastavu i ugovorili termin od 6 sati, zatekli smo školu zaključanu. Odmah smo zvali policiju da im prijavimo situaciju, oni su došli, izvršili uviđaj. Ono što smo dobili od roditelja kao povratnu reakciju to je da oni bezrezervno nam pružuju podršku, oni imaju poverenje u ljude koji su njihovu decu učili do sad. Deca imaju poverenje u svoje profesore. Danas jedan roditelj lepo reče, svi smo mi taoci jedne osobe. Ja se nadam da će ta situacija uskoro da se završi. Ono što je nas jako zabrinulo, to je da prvih nedelju dana potpune obustave rada Ministarstvo prosvete nijednim gestom, nijednim činom nije reagovalo. Kao da se ništa ne dešava. I naš zaključak, evo, ispred kolektiva
koji je još uvek u potpunoj obustavi je da ovaj sistem postoji očigledno samo zahvaljujući požrtvovanju ljudi koji rade u nastavi. Da je do ministarstva i do struktura koje su od strane ministarstva postavljene, sistem bi se odavno raspao. Vrlo često su nam u ovom periodu govorili da, znate, to je država, država ima mehanizme prisile. Ja ih podsjećam stalno, pa državu valjda čine ljudi koji u njoj žive. Država nije spoljno telo. Država postoji radi njenih građana. Eto, ja bih toliko.